Sve je više sela koja postaju turističke destinacije. Mnogima je zato teško da odaberu gde da provedu odmor. Zato smo mi tu da vam pomognemo. Emisija Lepše od Pariza otkriće vam koja seoska domaćinstva da posetite ako želite da iskusite pravi život našeg seljaka, opustite se u prirodi i uživate u dobroj hrani. Prikazat ćemo vam gde možete otići ako vas zanima aktivan odmor, a gde ako želite više da saznate o bogatoj istoriji i kulturi naših krajeva. Dobrodošli u Lepše od Pariza, emisiju posvećenu seoskom turizmu. Životno putešestvije mladog Subotičanina Zvonka Franciškovića preko Beograda i IT karijere odvelo u visine jedno od najlepših planina Srbije, Tare. Tu je nedavno kreirao ruralnu, ali ultramodernu turističku ponudu Glamping Tara pod sloganom Glamur pod zvezdama, luksuz u prirodi. Ekipa emisije Lepše od Pariza je prvi put doživjela iskustvo glamping turizma i sa nestrpljenjem želi da ga podeli sa vama u današnjoj epizodi. Uživajte! Najkraća veza između Glamping Tare i Beograda je preko Valjeva, Debelog brda, Rogačice, Bajne Bašte i Perovćica, gde je na izlasku iz mesta potrebno da nastavite pravo u označenom pravcu za selo Rastište. Posle 7 km po ulasku u Rastište ugledat ćete oznaku za skretanje udesno za Glamping Taru, a nakon 200 metara i parking za današnje odredište. Udaljenost od Beograda je 197 km, a našoj ekipi je trebalo nešto više od 3 sata vožnje. Brate, šta je ovo? Kao na nekoj NASA svemirskoj stanici. Kako je lepa priroda. Ovde kao da nema nikog. Zvonko! Zvonko! Da nije ovde. Zvonko! Izgleda da je unutra. Radi nešto. Zvonko! Zvonko, ti li si? Pobogu, uplaši me. Dobar dan. Dobar dan, dobri ljudi, kako smo? Prekido smo te u poslu. Pa malo, eto, mora da se radi, da se sustignemo. IT-evci ne znaju za odmor. IT-evci rade 0,24 kod Dragstora, ali dobro da ste mi došli malo da odmorim. Ali valja kao svaki domaćin malo da se i poslužite, izvolite. Opa, je li to dobrodošlica? Pa kako, drugačije, izvolite. Znači, tradicija se poštuje i u IT sektoru. Apsolutno, apsolutno, tradicija uvijek mora se ispoštuje. Ovde. Dobre ljudi nas naučili ovde na planini kako to valja. Onda da nazdravimo. Apsolutno da, valja. Jel šljiva? Šljiva, i to domaća. Živeli. Živeli. Au, što je lepa. Je lepa. Lepo niveliše temperaturu sa spoljnih 38. Kao što vidite. A valja iznivelisati i šećer slatkim od šljive. I slatko, valja. Domaće iz lokalnog kraja, od komšija, valja i probati, izvolite. Kašičica se malo razvukla u dužinu od ove vrućine. Ne, to je domaćinski, to je ovde onako, lokalno je ovo mala kašika. Znači kafena. Ovo je šljiva, a ovo kajsija. Šljiva, kajsija, tako je. Ja ću šljivu da ne mešam ukuse. Da, pošto je sokić, pa onda da nastavimo i slatko. Što je gusto. Pravo domaćinsko. Šljiva je sigurno. Jel valja? Da se raspametiš.
Bravo. A da se raspametimo sa još nečim, da pokažem kako izgleda ovaj napolje. Hoćemo to onda? Ajmo. Samo pre toga da malo razjasnimo pojam glampinga. Glamping je jasan upućenima, ali za nas koji nismo. Da te predstavimo kao nekog ko je pobegao, ako može tako da se kaže, iz grada u prirodu. Da. Danas nas čeka čist hedonizam, a ti si stručnjak za to čim si pobegao u ovakvu idilu. Pa da, definitivno. U suštini ja sam Subotičanin, rođeni Subotičanin. 15 godina sam živio u Beogradu i u jednom trenutku sam shvatio da više to nije za mene, da je to previše bučno, da je to previše... Histerično, da, i postalo nepodnošljivo, tako da sam odlučio ipak da pokušam nešto da mrdnem i da promijenim svom životu. Došao sam ovde, definitivno sam se zaljubio i u ljude, i u gostoprimstvo, i u prirodu, i u pogled, i tišinu koju doživljavam svakog jutra na terasi, tako da, definitivno beg iz grada. A mi ti se pridružujemo u begu u glamping. Tako je. Prvi put imamo smeštaj koji nas potpuno spaja sa prirodom, tako da jedva čekam da ga obiđemo. Nema ništa bliže nego kada spavate u šatoru da ste bliže prirodi. Sem da spavate pod vedrim nebu. Šator mi je nekako draži. Da krenemo u akciju. Može, ajmo. Pratimo te. Domaćine Zvonko, ovde vidimo nekoliko glampinga, zapravo 4 jedinice. Da li su sve na raspolaganju? Pa trenutno su u opticaju 2, to je ova ovde pored nas i ova sa lepšim pogledom, da kažemo. Druge 2 još uvek su u pripremi, a nadamo se da ćemo ih pripremiti do, ovu sezonu, da spremimo za sledeću sezonu, tako da kažemo. Oko njih je ovaj prirodni trem kao neka vrsta terase. Tako je. Želi smo da naši gosti uživaju ne samo unutar šatora, nego i van šatora. Želi smo da ostavimo što prirodnije da bi ljudi uživali. Dopada mi se što je oblik šatora idealnih razmera. Da, definitivno ovo je jedna od najjačih struktura u prirodi, pololopta. Mi smo se odlučili za kombinaciju PVC-a i stakla zbog trenutne situacije gde se nalazi ovaj šator, to je planina. Tako da trudimo se da obezbedimo najveći komfor našim gostima. To smo omogućili tako što smo radili kombinaciju stakla i PVC-a, da se zadrži toplota unutra, isto tako da se zadrži i toplota napolju u ovim toplim julskim danima. U suštini, ono što je još jedinstveno za ove šatore je da imamo i panoramski prozor na vrhu šatora. Najprirodnija moguća svetlost koja može da se desi, da se dešava u šatoru, dolazi od gore, dolazi od sunca. Sve je to prirodno i najidealnije, tako da kažem, za ovo okruženje. A noć postaje filmski dramatična, posebno za mlade parove. Ja bih rekao romantična, a možda i dramatična u nekom trenutku. Pa dramatično-romantična, u smislu prstenja, prosidbi, ovo, ono. Svašta može da se desi pod ovom romantikom, jer svakako glamur u prirodi, luksuz, jednostavno ljude otvara ka nekim novim idealima, ka nekim novim momentima. Sad baš s nestrpljenjem čekam da vidim kako je unutra. Ajmo. Ovde je baš... Prijatno, evo nas unutra. To me je brinulo, ali vidim da je klimatizovano. To je onaj luksuzni deo što se tiče glampinga, da iako si u šatoru ne moraš da se odrekneš svog komfora koji pruža nova tehnologija. Na ulazu je kuhinjski deo. Tako je. Odlučili smo se da ubacimo ovako malo jednu čajnu kuhinjicu kako bi ljudi mogli pripremiti tople napitke, da imaju gde da smeste hranu koja im se servira u šatoru, o kojoj ćemo pričati kasnije. Ono što bih želeo da pokažem da svaka kuhinjica ima i osveženje. Znači, ovo dobijaju svi gosti koji dolaze kod nas, da ne moraju da razmišljaju o tome kada pristinu, već prva pomoć je tu. Tako je, prva pomoć je tu. Pored prve pomoći svakako sav escajeg, sve ono što je potrebno da bi se uživalo u kafi, čaju i sve onome što budu pripremali sebi hranu. Sve smo pripremili kako bi bilo najprijatnije ljudima da pripreme sve ovo što tu vide. Nastavljamo kroz šator, trpezarijski deo, sve je pripremljeno za 4 osobe, najkulturnije, najmodernije, najjednostavnije. A ova zavesa otkriva više magije nego u pozorištu. U suštini to je onaj čarobni deo što bi rekli, u suštini pogled koji možete da imate kada dođete kod nas, da prenoćite i da uživate prirodno i sve ono što može da pruži jedan ovako veliki lep prozor. Buđenje s pogledom na neprocenjivu lepotu. Apsolutno da. Ovde su najlepša jutra, najljepša jutra
U ovim našim krevetima imamo jedan bračni krevet dole i jedan gore na galeriji. Znači, ukupno 4 odrasle osobe možemo da spestimo jedan šator. Posteljina je brendirana, a drvene stepenice nas vode u nebesa, jer šator ima čak i galeriju. Apsolutno da, želi smo da zadržimo prirodne materijale, zbog toga smo i jutani kanap stavili, nismo stavili nikakve metalne šipke. Šatori su 5 metara visoki, tako da čak i ovde na galeriji može jedna odrasla osoba da stoji. Odavde ima direktan pogled na Vasionu. Na sve satelite i sve zvezde. Kakav li je osjećaj leći ovde? Mora večeras uživo da se proveri. Apsolutno da, nikako drugačije. Ono što bih napomenuo ovde je da šatori su opremljeni sa podnim grejanjem. Postoje 2 zone, prednja i zadnja zona. Električno je podno grejanje, tako da čak i zimi kad je bilo napolje -10 u šatore smo uspeli da zagrejemo vazduh na 25 stepeni. Tako da mislim da je više nego prijatno. Da ne preskočimo i kupatilo. Trenutno se nalazimo u kupatilu. Kupatilo je opremljeno u potpunosti. Tuš kabina, dobiju se peškiri, bade, mantili, sav pribor za ličnu higijenu i ja bih rekao da je komotno. I komotno i čisto. Hvala vam. Prenicu našoj dragoj spremačice Milici. A pored je odvojeni toalet. Tako je, u suštini kada postoje 4 odrasle osobe koje borave, odlučili smo se da izdvojimo i mali toalet kako bi još veći bio komfor. Elegantan minimalizam. Što su efektna ova svetla. Ovo je mesto koje može da bude ključno u nekim romantičnim odnosima. Može da presudi, da, definitivno. Domaćine, nikada nisam bio nestrpljiviji da saznam cenu ovog raja pod zvezdama. Da li ćeš me prijatno iznenaditi? U suštini, da kažemo, neka prosječna cena iznajmljivanja noćenja je 100 eura. To podrazumeva 2 osobe. Ukoliko u šatoru borave dodatne osobe, postoji određen procenat koji ne plaćamo više. Ukoliko se naši gosti odluče za duži boravak, apsolutno da, odobravamo i popuste. Sve što je preko 3 noćenja, apsolutno upada u 15% popusta po svakom danu. Međutim, odmah da kažem da što se tiče dece, njih ne računamo. Znači, dokle god ste vi sretni sa vašom decom u vašem šatoru, i mi smo sretni, tako da neće biti dodatnog troška. Svaka čast na tome. Verujem da je za decu ovo neviđena avantura, jer kad inače imaju prilike da dožive ovakav prostor. Ti si IT-evac, tako da ne brinemo o tome da li ovde ima internet. Tako je. Ukoliko je vaš operater mobilni odabrani MTS, imaćete signala, ukoliko ne, imamo Wi-Fi pokriven ceo plac, tako da možete da koristite internet, bit ćete više nego zadovoljni. Televizije nema jer nebo i priroda Tare imaju bolji program. Da. Da li je to namerno tako? Apsolutno svesna odluka, jer u suštini nismo želeli da svi dođu da se odmore tako što će da gledaju televizor. Svrha celog dolaska ovde je odmor, tišina, digitalna detoksikacija, tako da kažem, i sve ono što donosi priroda je prelep krajolik. Pametno. Radite od prošle jeseni, ali verujem da su se već izdvojili najčešći gosti. Da, počeli smo sa radom prošle godine 1. novembra. Što se tiče strukture turista, apsolutno smo šareni. Znači, od mladih bračnih parova do porodica, do starijih koji dolaze da odmore i da uživaju u ovoj prirodi. Znači, nema ograničenja, to je bitno. Znači, ovo je za svakog. Dano, moje gazdarice Dano, kako smo danas? Dobro nam došli, dobro. Vi? Evo, mi došli do vas da vidimo šta se to lepo priprema u vašoj predivnoj kuhinji. Da li ste zainteresovani kao i uvek, catering koji smo ugovorili za vaše... Apsolutno da. Sada vas prepuštam u sposobne ruke naših ljudi iz Drinske priče, a mi se vidimo gore. Hvala. Prijetno. Dobar dan, domaćice Dano. Dobar dan, dobro nam došli. Evo nas kod vas u Drinskoj priči. S mnogo strana sam čuo da se ovo mesto ne propušta. Pa da, zato što gde ćete se bolje jesti nego u Drinskoj priči. Naziv restorana sluti na rečni menij. Da, na našem meniju postoje više vrsta riba, sveža pastronka, dimljeni filet, škobalj, dimljeni šaran, ali pored ribe mi imamo i roštilj, imamo doručak, imamo meze, znači tako da možemo da uđemo da pripremimo, da vi to vidite što mi to spremamo vrlo često za gospodina Zvonka i za njegov glam kamp na Tari. Nema laži, nema prevare, sve na licu mesta se vidi. Idemo onda. Izvolite. Dano,
Zvonko vas je baš nahvalio. Kako funkcioniše saradnja sa Glamping Tarom? Ona je na bazi cateringa. Da, mi imamo dogovor kada je on otvorio svoj Glam Camp. Mi pripremamo za njega, dostavljamo mu doručak i večeru za njihove goste. Za večeru mu ide u vidu mešanog mesa i palačinci. Koji su delikatesi na meniju? U mešano meso imamo domaću kobasicu, imamo ćevape. Sve se pravi kod vas. Da, sve u restoranu. Imamo las kare. Najfiniji delovi mesa. Da. Imamo pileće belo. To preferiraju dame. Da, to je za ove koje brinu o liniji. I imamo pljeskavice. Nema šta, domaćinski. Kada se upoznaju sa menijem, gosti ne preskaču ni pastramku. Upravo tako. Znači, to je u ponudi gospodina Zvonka, a u slučaju da ima neki drugi tip gostiju, on nas pozove i u dogovoru sa svojim gostima mi to pripremimo i dostavimo mu. U drugom delu imamo i palačinke. Da, imamo palačinke. Sve se sprema domaća masa kod nas, znači ništa veštačko, ništa sa aditivima, kao naše bake, kao što su radile. Ništa. Idemo malo u obilazak okoline, pa kad se potrošimo u Glamping Tari, čeka nas klopa. Prenećemo pohvale preko Zvonka. Ako bude lepo, kažite svima, ako ne, recite samo nama. Dogovoreno. Srećan rad i želimo vam uspešnu saradnju sa Glamping Tarom. Hvala. Glamping Tara je trenutak kada turizam prerasta u magiju. Ovde ćete doživjeti nesvakidašnje trenutke. Budite među prvima koji su iskusili ovu čaroliju tako što ćete iskoristiti informacije koje su pred vama. Zvonko, današnje putešestvije na Tari ima sadržaja za bar 6 epizoda. Počinjemo sa ovim božanstvenim vidikovcem. Da, ovde se nalazimo na putu od Perućca ka Mitrovcu. Ovo je prvi vidikovac na koji nailazimo, zove se Zelenika i ima predivan pogled na branu i u suštini na deo jezera, Perućac jezera. A sa druge strane se čak može vidjeti i Bajina Bašta kao jedan od većih gradova ovde u regiji. Ono što definitivno izdvaja ovu destinaciju od drugih je mnoštvo prirodnih lepota, među kojima je i jezero, i mnoštvo aktivnosti koje mogu da se dešavaju tu. Postoje i veći brodovi sa kojima može da se ide na više satne ture do Višegrada, Drinom, prelep pogled, kanjon, reka, pravo mesto za uživanje. Danas imamo i veliko zadovoljstvo da nam se ispred Nacionalnog parka Tara pridružila Milica Stanišić. Milice, dobar dan. Dobar dan. Evo nas pored jedne nekropole, u nekim davnim vremenima nazvana Mramorje, u opštini Bajina Bašta. Tako je, na području Nacionalnog parka Tara nalazi se bogato kulturno-istorijsko nasleđe i svakako da su stećci ili mramori važan deo tog nasleđa. Inače, stećci su srednjovekovni nadgrobni spomenici arheološkog tipa. Oni su prepoznati kao zajedničko kulturno dobro 4 zemlje regiona, Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Crne Gore i Srbije, i 2016. godine su stavljeni na UNESCO listu svetske kulturne baštine. Bajina Bašta je opština sa najviše stećaka u Srbiji. Nalaze se na 2 lokaliteta, ovde u Perućcu i u Rastištu, pod istoimenim nazivom Mramorje. Što se tiče ovog Mramorja u Perućcu, ono spada u najočuvanije nekropole u Podrinju. Od nekada uočenih 200 stećaka, danas se sačuvalo oko 88, i to uglavnom tipa ploče, sanduka, sa i bez postamenta i 2 amorfna. Konzervaciju inače izvršio Republički zavod za zaštitu spomenika kulture u Beogradu 2011. godine. Zvonko, prizori se nižu jedan za drugim, a jedan od glavnih dragulja lepotice Tare je i Zaovinsko jezero. Tako je, jedno od lepih jezera, iako je veštačko, ali svojom lepotom pleni. Dosta aktivnosti se može ovde obaviti, od kajaka, od džetskija, od katamarana, čamčića, znači sve ono što može na vodi da se zabavlja narod. Naravno imamo i prelepu plažu ovde, gde možete da postavite vaše peškire, besplatno je, znači nema ništa da se dodatno naplaćuje.
Boja jezera je neverovatna. Nisam siguran da li sanjam, ali sa ovim četinarima, što reče Njegoš, prave gorske oči. Da, i boja je tirkizna. I voda je čista i hladna, što bi rekli. Zapravo za uživanje što se tiče letnjih dana. I leti, i zimi, i u jesen preporučujem svima da dođe da posete. Bližimo se kulminaciji našeg upoznavanja starom. Banjska stena. Da, Banjska stena, svi znamo da je preko 1000 metara nadmorske visine, samo 6 km od Mitrovca. Da vidimo i ono zbog čega sam se ja u stvari preselio ovde iz Oljubija i šta je ono što mnogi previde kada dođu ovde. Ta lepota i ta širina i ne znam, dođite da vidimo zajedno. Fatalna privlačnost. Tako je. Do koje se stiže kroz zeleni hlad šumskih staza. Da se bar malo nadišemo vazduha. Čistog, definitivno. Ajmo. Idemo. Zvonko, šta sad reći i da li je uopšte potrebno nešto da se kaže? Ništa, jedino što preostaje da ćutimo i da uživamo. Banjska stena. Da li je istina da je Banjska stena proglašena za jedan od najlepših vidikovaca sveta? Tako je. U suštini nalazimo se, kao što sam rekao, na 1000 metara nadmorske visine. Pogled na Perućac jezero, na Drinu, Bajinu baštu. Znači sve hvatamo sa ovim jednim pogledom. U suštini sarađujemo sa dosta turističkih vodiča, svaki ima svoju neku specijalnu ponudu, od električnih mountain bajkova, preko kvadova, do džipova, do konjskih tura, tako da zaista šarolikost i veliki izbor za svakoga. Mislim da je ovo prizor koji ostaje u sećanju do kraja života. Da, to je ono u čemu sam se ja najviše zaljubio. I ostao ovde. Tako je. Da se prepustimo magiji ovog vanvremenskog pogleda. Zvonko, pravimo predah na Banjskoj steni i taman da te pitam, koje su još mesta na drugim pravcima Tare koje preporučuješ gostima da obiđu? Pa da, posle dana zabave i vidikovaca i jezera i ostalo, za one koje možda traže neki duhovni mir, manastir Rača. A definitivno preporučio Viewpoint Cafe koji se nalazi na putu ka Rači, ka manastiru Rača. Tako da možda je Banjska stena zaista poznata kao prirodno najlepši vidikovac, međutim mogu bih reći da Viewpoint Cafe parira sa tim pogledom. Kod Banjske stene sreli smo grupu turista, biciklista iz Republike Češke. Zdravo, momci! Hi! Odakle ste tačno? We are from the Czech Republic, Hradec Králové, which is close to Prague, and we decided to spend holiday here in Serbia, and we are on bikes. Juče ste stigli. Yes, yesterday it was our first day here, and we are planning to be here, some of us 1 week, some of us 2 weeks. Šta su vam dalji planovi? Well, we have a plan for all day, and we will travel on bikes approximately 60-70 kilometers a day, so we would like to see as much as possible. Kako ste odabrali baš Banjsku stenu, odnosno zapadnu Srbiju? Well, we have a boss here. That's the one who makes the plan. So he bought a map, a book, and he decided to find and to observe this place. I kakvi su vam prvi utisci? Beautiful. Your nature is very nice, and we would like to see a bear, but from a distance actually. But until now we saw some animals, some snakes, and the view is mountains. It is beautiful, very nice. We don't regret. Uživajte u putovanju. Thank you very much. Srećan put vam želim. Thank you, bye bye. Pozdrav! Smiraj dana i sjajan trenutak da se doživi lepota okruženja glamping Tare. A i da čujemo od tebe, Zvonko, kako se desio taj, rekao bih, sudbonosan trenutak da život u Panonskoj ravnici zameniš životom na Tari. Pa da, ima od svega pomalo. U suštini jesam rođen Subotičanin. 2007. sam prešao za Beograd, 15 godina u Beogradu, to je 15 plus godina u Beogradu. I onda u jednom trenutku sedimo u kafani sa nekim dobrim ljudima i počnemo da delimo iskustvo oko toga šta bismo želeli da radimo.
i malo po malo, reč po reč i dođemo do trenutka da bi bilo interesantno da nešto na selu otvorimo. Zašto baš glamping i zašto baš ove vrste strukture? Zato što smo radili malo istraživanje i došli smo do ideje da generalno svega ima u Srbiji sem ovoga. Mislim, kao i svaka neka srpska priča, u kafani je krenulo, na kraju se zadesili ovde na selu, u ovoj divnoj prirodi i taj osjećaj kada dođete ovde, mir, tišinu i neku vrstu zena, što bi rekli sada moderno. Koliko ti je smetala gradska gužva kad si tako efikasno sproveo veliku životnu promenu? Pa mislim da nije tu više toliko koliko nas je grad izgurao, nego koliko smo mi željni možda malo tišine i malo mira i malo, tako da kažem, povučenosti u sebe i u prirodu iz koje smo i potekli na kraju dana, da tako kažemo. A kad dođete ovde i kada pogledate sav ovaj krajolik i raznolikost ovog krajolika, u smislu imamo i pogled na planine, imamo pogled na stenu i čistog vazduha i mira i tišine, mislim da to povuče po nama malo, kako da kažem, da ipak odlučimo da prelomimo i da kažemo da i posle svega što smo preživjeli u gradu i sve što grad pruža kao mogućnosti, ipak ima ovde i nekih važnih stvari. U smislu rada od kuće, tebi je tvoja profesija bila olakšavajuća okolnost pri preseljenju. Tako je. Međutim, turizam je ipak nešto novo. Da li si imao neku strepnju kad si se upuštao u novu vrstu poslovanja? Ako sumiramo unazad moj život, putovao sam od Las Vegasa da tako kažem, do Sidneja. Boravio sam u različitim rezortima, u različitim hotelima, u različitim smeštajima. Imao sam različite domaćine, različita iskustva. Donekle sam proživao sve ono što želim sada da pružim svim onim gostima koji ovde žele da dođu. Iz toga je sve ovo u suštini izraslo ovako kako jeste. Veoma jednostavno, svedeno, moderno, a i dalje sa nekom dozom glamura koju pokušavamo da prenesemo ovde. Jer na kraju dana i naš slogan je glamur po zvezdama, luksuz u prirodi. Već širiš kapacitete smeštaja, a šta su dalji planovi za budućnost? Što se tiče planova za budućnost, definitivno želimo da za svaki šator obezbedimo jednu toplu kadu. Znači one velike kao kade u koje se lože. Želimo da zadržimo tu jednostavnost u korišćenju. Druga stvar koju želimo kroz neko vreme da realizujemo je definitivno Letnjikovac i roštilj pekara. 4, 5 u 1, kako god da ga zovu. U svakom slučaju neko mesto gde će ljudi moći da sednu, da pojedu, da ispeku, da pripreme, da se smeju, da uživaju, da... Za društveni život. Tako je, da i zapevaju na kraju dana, ako bi tako rekli. Negde tamo za treću neku etapu razmišljali smo o sauni i o slanoj sobi. To je sjajno. Za naše najmlađe definitivno razmišljamo i o njima, neko igralište, neka penjalica, nešto ćemo napraviti, ali ponovo nećemo ništa iz fabrike, nešto ćemo iz šume, prirodno drvo, što krivlje, što čvorovitije, što prijemčivije za decu da mogu da osete to kroz neku vrstu dodira sa prirodom. Veliku pomoć imao si i od meštana. Videli smo da postoji sjajna saradnja. Koliko su oni zahvalni što radiš na prosperitetu ovdašnjeg turizma? Ne zahvalni, nego prezahvalni. Ne samo oni, nego ja sam prezahvalan na njihovoj gostoprimstvu, na njihovoj srdačnosti, na svemu što su učinili za mene, a učinili su mnogo. Znači, i da pomognu, da dođu, da zajedno sa nama namestimo šatore. Ima tu mnogo priča koje bi mogli ispričati pozitivnih, ne samo Drinska priča i ne samo majstori koji su tu bili sa nama, kao što su keramičar Deki, kao što je čvora vodoinstalater, nego i zaista vidim ljudi koji bez ikakve zadrške pomažu i izlaze u susret za sve. Kada bi te neko pitao da li da krene tvojim stopama, šta bi mu rekao? U potpunosti podržavam i jednostavno biznis je drugačiji. Znači jednostavnije, lakše se namešta, dugoročnije je i drugačije. Glamping je jedno od najbrže rastućih niša u okviru turizma na svetskom nivou. Znači ovo nije samo pitanje da li smo mi tu zainteresovani ili ne, nego jednostavno svet kao takav prihvata glamping kao pozitivnu stvar. Glamping Tara donosi najlepša jutra i čarobne noći u srcu netaknute prirode. Ovo je doživljaj koji se ne propušta, zato ne časite časa da otkrijete šta je pravi odmor.
Jel može vince? Uf, kako da ne. Videli smo šta je spremano u drinskoj priči. Mislim da savršeno ide uz današnju trpezu i ovaj glamurozni ambijent. Jel ti nije teško da mi sipaš po zalogaj od svega? Nije, naravno. Jao, evo ga stek. Izvoli. Jednu kobasicu. Sa roštiljem. Može i dekoracija. Malo i dekoracije, tako je. I malo pomfrit. I možda još... I ćevapčić, može. I jedan ćevap. Za svakog po nešto. Ništa bez salate. Apsolutno, da. Da dobijem crveno na radost. Da bude šareno. I za apetit jednu ovu... Papričnicu. Savršeno. Izvolite. Hvala. Ćevap je glavni predstavnik roštilja, pa da krenemo od njega. Au, što ga lepo prave. Odlično. Kažem, kvalitet pre svega, a način pripremanja je fantastičan. Moram odmah da vežem i zalogaj od pljeskavice. Malo drugačije, ali ozbiljno visok standard. Mešavina ukusa i pejzaža oko nas je nešto nesvakidašnje. Nisam do sada nešto ovako doživeo. Pomerili ste granice turizma. Da, u potpunosti. Kada smo postavili platformu, prvenstveno smo brinuli o tome da svako ima svoju privatnost, a da sa druge strane svako ima svoj neki pogled. I svaki šator je jedinstven po pogledu. A meni pogled malo luta i ka kobasici. Deluje mi da je prava domaćinska. Da recnem jedno parčence da vidim da li joj presek obećava. Au, što su je napravili. Nema greške. Pravi domaći ukus. A za kraj ništa bez najslađeg. Pogotovo u ovom glamuroznom ambijentu. A najbolji deserti su oni najjednostavniji. Jednostavnost pre svega, kao i u celom ovom konceptu. Palačinke svi volimo od malih nogu, ali ove su sa domaćim džemom. Tako je, imamo domaći džem šljiva, kajsija i imamo, mi to zovemo u Vojvodini, kompot. Kompot od breskve, tako je. Kome šta priše prija. Šta ćemo? Šljivu smo apsolvirali kad smo došli, pa je red da probamo i kajsiju. Evo kakvu boju ima domaći džem od kajsija. Još komadice voća unutra. A šta misliš da je dekorišemo kompotom? Misliš? Da baciš koju preko. Beše od breskve. Tako je. Pa kut puklo da puklo. I malo da prelijemo. Obavezno. Evo, prava stvar. Izvolite. Ovo je već ozbiljan desert. Da vidimo da li mi je ideja upalila. Mada, ne može da bude loš. Nikako. Godine se to iskustvo. Da pohvalimo Danu i drinsku priču. Zvonko, znaš da sam se vratio u rano detinjstvo i ukusu palačinki koje mi je pravila baka. Prava stvar. Zato uvek treba jesti samo lokalne stvari, proizvedene na toj zemlji i od recepata naših predaka. Tako je. Potpuno se upravo. Da nazdravimo za saradnju u Glamping Tare i drinske priče. Živeli. Živeli! Glamping Tara je nešto što će definitivno biti moja prva preporuka kada me neko pita kuda na odmor. Jedinstveno i neponovljivo iskustvo u krajoliku planinske lepotice Tare. Tvoja hrabrost da se uputiš u nešto ovako zaslužuje poštovanje, a vidim da se tebi i višestruko isplatila. Ako žele na jedan moderan način da se vrate prirodi, svim gledocima od srca preporučujem da posete Glamping Taru. Ja ću morati da proverim kako je ovde zimi, a do novog susreta želim puno uspeha u radu. Hvala vam što ste bili naši gosti. Iskreno se nadam da ćemo se vidjeti u zimskom periodu. Pozdrav za sve naše goste koji su nas već posetili i veliki poziv za sve one koji žele da vide nešto drugačije, da žive prirodu i da dožive ovaj glamping u najboljem obliku. Hvala. Vidimo se. Prijetno.